Dobroveče i veliki pozdrav za sve koji slušaju večeras Jovanu Bogoslovu i mene u tandemu kao Astrologija bez šećera i Jovanin YouTube kanal, ali ja sam posebno srećan jer smo se konačno našli i to potpuno spontano. Jovana, dobroveče Mi i... to tako na prepade. Dobroveče, Dino. Dobroveče, dobar dan, dobro jutro, zavisno od toga kada nas slušate. Tako je. Moram da kažem, Dino, da nas dvoje uvijek ovako, samo uletimo na 3-4 sata u nekim pauzama. I dugo sam i razmišljao zapravo o čemu bismo sve mogli da pričamo, ali prije nego što pređemo na ovu konkretnu temu, dogovorili smo se da bude Venera u ribama i naravno malo i ljubavne teme i generalno ta priča. Možemo li, Jovana, da čujemo za početak koliko se baviš astrologijom i šta je to šta ti je astrologija darovala? Ja mislim da smo ti i ja već o tome pričali. Inače, moram da kažem našim slušalcima, ne znam da li me dobro čuješ, da li se dobro čujemo. Ja stalno ponavljam da li se čujemo i se čujemo. Prije nego što smo počeli da razgovaramo, ja sam ti rekla, Dino, daj mi jedno 20 minuta, se očešljam i malo zamažem, a onda je Dino predložio da to bude ovako audio, da bude ovako audio snimak, pa mi je laknulo odjednom. Kad me pitaš koliko se dugo bavim, za one koji ne znaju ko sam ja, verovatno me znate i pod onim starim imenom i prezimenom Jovana Lučić-Gajić, pa i Jovana Bogoslovo, evo od 2018. Ja sam zvanično počela da učim astrologiju 87. godine, od 91. godine počela i profesionalno da se bavim astrologijom. 98. godine počela da radim na univerzitetu, 2008. otvorila svoju školu u kojoj sam do dan danas, a tamo od 91. do 98. godine radila na televiziji, na radiju, astrološke emisije, tako da kada me pitaš koliko se dugo bavim astrologijom, ne znam. trebalo bi da sednemo da preračunamo, ali moram da ti kažem da svaki put kada vidim moje kolege iz nekog, mi se šalimo pa kažemo iz nekog davnog prošlog vremena, pa se onako prebrojimo, pa otprilike pričamo koliko se dugo nismo videli, onda mi sve vreme imamo osjećaj da je to bilo recimo pre godinu, dve, a u stvari je to recimo nekada pre 10-20 godina. Dakle, oficijalno od 1991. godine, to je ono da jedem, pijem, plaćam račune od ovog posla, kada me pitaš koliko uopšte učim astrologiju, pošto ako se bavite bilo čim, recimo violinista ste ili ste, ne znam, operski pevač ili ste lekar ili evo pravnik kao moj Dino koga ja mnogo volim i koga znam od kako je bio mali deca, što se mi zezamo, onda mi smo učenici celog života, znači celog života i učimo i bavimo se astrologijom i podučavamo astrologiju i evo da se nastavim da kažem da svaki put kad se opet vidim sa nekim od kolega iz, da kažemo, koje poznajemo od uvek, mi se uvek dogovorimo, znaš, da nećemo da pričamo o astrologiji, nego da ćemo da pričamo ovako nekim privatnim stvarima. I onda smorimo sve ljude koji su oko nas, pošto za 10 minuta krenemo sa pričom, ej, a jesi video ovo? Ej, a znaš šta sam pročitala? Ej, a jesi video ovo? Evo da pozdravimo i Peđu Petkovića, da pozdravimo naravno Žižu Miloševski, koju jako dugo nisam videla, i mnoge, mnoge druge kolege. Veliki pozdrav od mene za sve njih. A šta je to sad poslije već toliko godina bavljenja astrologijom? Šta je to astrologija tebi donijela? To je dobro pitanje. Donela mi je svašta. Najčešće kada mene pitaju kako je živeti sa astrologijom, ja kažem da je nekada znanje nagrada, nekada prokletstvo. Recimo, nagrada je zato što se ne uznemiravate, to je onaj vic o muji. To verovatno znaš, ono, kada muja dobije dijareju pa ode kod doktora i čeka, čeka, čeka na red. I onda omane ordinaciju, pa kad uđe kod psihijatra i pita ga psihijatar šta je bujo, i on kaže imam dijareju, on kaže evo popij dva leka i dođe za 7 dana. On dođe za 7 dana kod istog doktora i on ga pita je li prošla dijareja, a muja kaže nije, ali se manje jedim.
Mislim da si razumela šta to znači. Tako je. Donela je astrologija to da poznajemo, kao i svako znanje, da razumemo zašto se nešto događa, da sa neke drugačije perspektive pristupamo životu, pristupamo okolnostima u kojima živimo, da bolje razumemo svet oko sebe, da gubimo negde strah, živeti u neznanju je u stvari ono živeti u mraku, jel da? Pa sad, evo recimo, a ne možemo mi sve da znamo, recimo ja prilično znam o astrologiji, ali recimo o kulinarstvu ne znam ništa, ne znam ništa o mnogim drugim temama. Pa zamislite recimo kad vas nešto boli, imate neki zdravstveni problem, koliko se uplašite ako nešto ne znate, u stvari ako ne znate ništa o tome, naravno da ćemo mi uplašeni da utrčimo kod lekara i da kažemo, jo, boli me stomak, da nemam rak, da nemam ovo, da mi nije puklo crevo, da nemam jedno, drugo, treće. Kada nešto poznajete, ili kada bar dovoljno znate, onda ćete vi sigurno moći da locirate prvo, koliko će to nešto pod znacima navoda što vam se događa u životu da traje, koliko će to da boli, da li to mora, kako mi to da ublažimo, pošto mi u suštini živimo unapred predviđen neki mehanizam koji ne možemo da promenimo, ali možemo da promenimo našu reakciju i da živimo što kvalitetnije. E, to je donela astrologija. Mogu da kažem i šta je odnela astrologija. Mogu da kažem da je astrologija odnela pregršt vremena, ali ja mislim da je to za sve ljude koji nešto vole, karakteristika. Tako je. Odnela je pregršt vremena koje, evo recimo vi kada šetate u jednom divnom danu ili se bavite nekim drugim pametnijim stvarima, ja to vreme trošim prvenstveno na svoju ljubav koja mi je usput i posao, pa recimo ja čitam, učim ili nešto radim. Eto, to je odnela. Odnela je to što me čitavog života doživljavaju kao nekog ekscentrika i različitu osobu, a ja mislim, evo ti mene poznaješ ceo tvoj život. Tako. Ja mislim da sam ja dosadno, uobičajena osoba, da u meni nema ničeg ekscentričnog osim posla, ali ljudi to tako doživljavaju jednostavno. Od onoga da trče za vama po ulici da vas zaustave sa onom pričom, jao, rođen sam 17. marta, te i te godine, šta će mi se desi? Preko Da. onoga da vas malo čudno gledaju kada prolazite. Moram da ti ispričam jednu stvar. Pošto ja imam neku karakterističnu boju očiju, pa tako na ulici kad me vide, svi krenu beže i kažu, em je astrolog, em vidi ove oči, vidi se iz aviona da nije normalno. To je naravno šala. Ali eto, to su jedine, da kažemo onako, kad kažemo stvari koje odnela, pa recimo eto da odnela taj uobičajeni, šansu za uobičajeni onaj život od 9 do 5 i ono da odete kući pa da gledate svoja posla i da imate vikende slobodne, to u ovakvom poslu praktično je nemoguće jer ja učestvujem i u vašim radostima i u vašim problemima, mislim ne učestvujem direktno, ali kao posrednik, jel da? A Tako je. onda recimo kada drugi ljudi posle posla odu da spavaju, mi posle posla, meni otprilike stigne poruka u 2 ujutru i onda me neko obraduje da je recimo dobio dete, a neko s druge strane mi javi neku lošu vest i onda to nije baš onako da kažemo jedan jednoličan život, ali Bože moj. Slažem se, tako je, ali isto ima neku svoju funkciju, je li tako? To sve u tom Pa pogotovo ima, nama je bukvalno. svima trenutkom rođenja zapravo predodređeno šta ćemo mi raditi, kako ćemo živeti, u kom pravcu će se trasirati naš život. Tako da meni je ovo očigledno bilo suđeno. Evo ja moram da se setim i Gorana Milekića kad sam ja bila devojčica. Mi smo poprilično mnogo vremena provodili zajedno. Ne ono da sam ga videla 2 puta, nego smo baš provodili vreme zajedno. Ja sam ga tako pitala neke, ne znam, 92. treće godine, kad sam maštala da ću biti slikar. Ja sam ga pitala Kaću da li će biti slikar, da li će da živim u Parizu i tako. Onda mi je on rekao, nažalost, ti ćeš biti astrolog. Ja sam to mnogo puta posle rekla i nekim ljudima koje poznajem. Rekao je, ti ćeš, nažalost, biti astrolog celog života i to je tvoja sudbina.
Ja sam tada rekla, ja to ne želim, meni je astrologija ovako ljubav, ja bih voljela da učim astrologiju, ali ne, da radim se u tem. I on se samo nasmeo i rekao, dobro, dobro, kao, setit ćeš se ti mene. Tako da, u suštini, mi se rađamo sa nekom darmom, odnosno nekakvom sudbinom. Postoje, naravno, ljudi koji zalutaju u svakoj delatnosti, ali ne ostanu oni tu dugo. I to, recimo, čak i da se bavite nečim, primjera radi 10 godina, ako to nije vaša sudbina, to nije čitava život. Ili, recimo, evo daću primjer, nekome može da bude sudbina da je od 50. godine, 60. uspešan slikar, pa da u stvari ta sudbina dođe, po znacima navoda, sa zakašnjenjem. Nekome može da bude sudbina da je, recimo, ne znam sad, da kažemo, pisac, pa da se jedan deo života bavi nečim drugim. Tako da to su očigledno negde naše sudbine na koje mi ne možemo da utičemo. I tu je bilo odlično predavanje na specijalističkim studijama o prevoznom sredstvu koje smo dobili za ovaj život kao vladara ascendenta i sam ascendent, a ja bih se isto osvrnuo na jedno meni u stvari najznačajnije tvoje predavanje iz škole. Bilo je samo uvodno predavanje na početku karmičke astrologije i ja mislim da se baš tako predavanje i zove uvodu u karmičku astrologiju i ta priča sa toga predavanja je jedna cijela životna filozofija. I ja želim ovako javno da ti se zahvalim na takvom predavanju jer mi je, sjećaš li se ti uopšte komentar? Sad bi trebalo da me bude sramota da kažem majke mi rođene, nemam pojma. Ja Ali neću, ja postoji u uvodnim predavanjima na karmičkoj ta priča, koji je u stvari naš smisao, zašto smo mi ovde, zašto smo došli, zašto živimo, koja je u stvari svrha, lepota života, zašto srećemo određene ljude i naravno i postoji onaj drugi deo ko su ometači. Možda bi bilo zanimljivo, Dino, da kažemo ljudima da kada ste na dobrom putu, onda će se s jedne strane čitav svemir založiti za to da vi ostanete na dobrom putu ili Bog, a samo je poenta da ne odustajete, a s druge strane, čim imate nešto vredno što posjedujete, obavezno će u jednom trenutku sve biti protiv vas. Pa onda je meni davno učitelj rekao, kaže, znaš, ne obiju se kuće u kojoj nema ništa, nego Tako je. se obijaju one u kojima ima nešto. Dakle, kada imate stalno osjećaj po znacima navoda da vam nešto uzurpira život ili da imate nekakve teškoće u životu ili da vam nešto preprečava život, najčešće to znači da vi imate nešto što je mnogo vredno. I da je na nama samo da eto budemo strpljivi i da sačekamo taj trenutak, u stvari da ostanemo na dobrom putu i da sačekamo to zašto smo mi u stvari ovde. Ovo je djelić ove priče sa predavanja, a radi se o predavanju gdje potenciraš taj citat neka cvjeta hiljadu cvjetova. Tako je, citat o I različitosti. jest. I to je to bih izdvojio kao meni najdraže predavanje. Ok, hoćemo li onda da se malo prebacimo na ovu ljubavnu tematiku? I šta nas to očekuje za vrijeme tranzita Venere u ribama? Šta je generalno Venera? E, prvo ovako, da odvojimo stvari. Znači, moramo da napravimo razliku između našeg, ono što ljudi zovu životnog horoskopa, i da napravimo razliku između tranzita, progresija, direkcija, solara i ostalog. Generalno, Venera je univerzalni signifikator za mir, sklad, balans, harmoniju, za ljubav, za brak, za pregovore, za izbore, izborne procese. Kad kažemo izborni procesi, misli se i na privatnom planu, kakve mi izbore pravimo i da li će ti izbori nama načiniti neku štetu ili doneti dobrobit neku. Recimo, kada imate neku lošu poziciju Venere, to je Venera recimo u znaku ovna ili znaku škorpije,
ili recimo znaku device, onda izbori koje mi pravimo donose nama neku veliku štetu, pa je to recimo onda i šteta od slatkiša, pa smo loši pregovarači, pa recimo između ostalog imamo i nekakve od 1.000 mogućih opcija koje bi trebale da budu dobre, mi izaberemo neku najgoru opciju. To je ono kada vidite recimo neku baš lepu devojku onako i uspešnu, pa nekog nikakvog momka, ili vidite nekog, što bi rekli Crnogorci, onako deliju momka, koji je odabrao neku nikakvu, sad šala na stranu. Ali kad kažem nikakav i nikakva, ne mislim vizuelno. Venera se između ostalog bavi se ona lepotom i skladom, ali ne na način na koji se to danas reprezentuje. Znači ne na način da sad vi kažete da je neko lepo doteran, obuko je nešto markirano, naprakan i tako dalje i tako dalje, nego se bavi tom unutrašnjom lepotom, tim unutrašnjim skladom i znate onim kad kaže neko da neko zna onako sa ljudima, zna i da se pomiri, da kad uđete, to se najbolje vidi onako, dođete recimo u neku gužvu pred neki šalter, pa onda ta dobra Venera onako fino, ljubazno, ona zna, ona recimo drugarica sa svima, najbolje umiri Marsa, ona zna recimo onako da bude taktična, pa i sa onom besnom onako, što bi rekli šalterušom, zna da napravi, da kažemo, neki balans pa da dobije ono što hoće. Jer je Venera uvek koristoljubiva i materijalna. Ta vrsta koristi, recimo, koristi da setu, da živimo mirno. Pa to je, recimo, dobra Venera će da kaže, ma dobro, pusti, nemoj da se svađaš, jeste, u pravu si, ajmo ovo. Ono dok, recimo, to ne zna da uradi ona pod znacima navoda loša Venera. E sada, ako govorimo o natalnoj karti, recimo pozicija Venere će zaista u mnogo slučaja da opiše brak, trenutak ulaska u brak, pa recimo postoji jedno malo pravilo u muškoj karti da izračunate, evo recimo jedan primer, koliko planeta ima od Zenita do vaše Venere, pa vidite koliko imate mogućnosti za brak u ženskoj karti od Zenita do Marsa. Sama pozicija Venere prvenstveno, ono što je najvažnije u znaku, znači to je prioritet, opisuje sklad, ljubav, brak, diplomatske odnose, mir, dobrobit, materijalno, opisuje recimo i kružne oblike, užitke, opisuje i začine Venera, kako mi začinjavamo i ono što živimo i što jedemo. Pa recimo ako imate tu dobru postavku Venere, recimo u znaku bika, prvenstveno u znaku bika, pa i u znaku vage, e onda ćete vi definitivno onako imati jedan, da kažem uslovno rečeno, lagodan život. E sad treba i tu obratiti pažnju, jer recimo za one koji budu gledali ovaj naš audio, mogu da vide ovde, ja ću staviti, evo sad imamo, ja to stalno zovem tabla, tabla na ekranu, vidjet ćete da i u znaku bika imate tri dekana, imate pet termina, pa recimo svaka planeta koja je na visokim stepenima, to je tamo 27, 28, 29, 30, će sigurno pokazati svoju malefičnost. I nije isto da li ćete imati Veneru na 27. stepenu, to onih punih 26 pa do 27. punog, gde se recimo nalazi danas i jedna fiksna zvezda Caput Algol, ili ćete tu Veneru imati recimo na nekom drugom, trećem, četvrtom stepenu u blizini stepena egzaltacije meseca. Znači i tu postoji velika razlika, ali to mora da vam kaže vaš astrolog naravno, da ne bude kao mi kad smo u vreme korone ili zaraze, onako pitaj Google, pa daj sami da se lečimo. E tako da ne padate u da ne padate onako u paniku i da kažete jao, ja imam najguru Veneru u ovnu ili u škorpiji, pošto i ona i tu ima neka mesta gde njoj nije tako loše. Ili recimo u znaku device da ona ima triplicitet po znaku, znači i tu može da ima neke svoje, da kažemo, to su one pozadine, šta iz pozadine mi dobijamo. Svakako da prvo trebamo da pogledamo u kom se znaku nalazi Venera i onda da se vidi da li je ta Venera oštećena. Pa da se recimo vidi da li je ta Venera retrogradna, jer svaka planeta koja je retrogradna pokazuje svoje najgore lice. Jel da? Pa ako bi Venera trebala da priča, primjera radi sad i o
bakru i o ljubavi, da priča i o harmoniji. Kada je retrogradna, onda će ona da pokaže u jednom trenutku neku vrstu, da kažemo, naopakosti, nestabilnosti, što opet ne mora da bude opet smak sveta, jel da, zavisi gde. Ali će dati te, uslovno rečeno, ponavljačke lekcije. Daće one lekcije u kojima mi moramo malo da se vratimo na nešto staro, da obnovimo stvari, da je muke, otežanja. Ona je, recimo, sve što je retrogradno, između ostalog, ima veze, kad si pomenuo karmu i sa tim karmičkim odnosima. Pa nekada će dati te preskočene lekcije, Dino, koje ćemo morati sada da ipak na malo teži način savladamo. Venera naravno da simbolizuje mlade žene, naročito one od 15. do 18. godine, simbolizuje i devojke, tamo od negde 15. do 28. pa simbolizuje i sestre i tetke i simbolizuje ona sve i svašta. Dakle, kada pričamo o natalnoj karti, prvo je bitno da pogledate u kom je ona znak. Ono što ja stalno slušam je da mi kažu, recimo, i klijenti, studenti, jao, meni je rekao astrolog da imam, ne znam, Veneru sa Mesecom ili sa Jupiterom ili sa ovim ili sa onim i da je to super. To, mislim, nije baš tako. Kada govorimo o aspektima, aspekti samo pokazuju realizaciju nečega. Kako će se nešto realizovati? Oni u stvari pokazuju scenariju. Šta mi imamo, recimo, u jednom scenariju? Pa i ono što vi vidite kao, recimo, najgore ili vidite kao nešto što je najbolje, uopšte ne mora da bude tako. Prvenstveno se, dakle, gleda Venera u znaku, pa se onda gleda dalje neki scenarij. Venera u kući bi pokazala prvenstveno okolnosti u kojima se nešto odvija ili gde se silno troši ta snaga planete. Recimo, Venera u znaku bi pokazala genezu sestre, genezu tetke, genezu devojaka ili sudbinu nekih, da kažemo, veza koje su u prolazu. Venera i Mars predstavljaju sudbinu nebitnih odnosa. To je ono momak, devojka, to nije onaj odnos tata, mama, što bi bilo sunce, mesec, ili odnos muž-žena. Tako da ne znam da li sam sada tebe prvo umorila sa ovom pričom, Ne, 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 ja uživam. ali možda bi bilo zanimljivo stvarno nekome koga je to zanima astrologija. Dakle, važno je da prvo pogledate svoju kartu, jer to što vi, recimo, vidite da se događa u tranzitu, a tranzit kao kad putujete, recimo, jednim putem, pa vidite tamo piše tranzit za Podgoricu. To znači da vi idete nekom zaobilaznicom, jel da, da ste negde onako u prolazu. Tranzit predstavlja nešto što je u prolazu. Mi ne možemo da izađemo iz nekog sopstvenog matriksa i zato trebamo i da pogledamo nešto šta je kod nas permanentno. Onda drugo, stvar koja je vrlo važna je da pogledate recimo i čime upravlja ta Venera, zapravo čime gospodari i vlada u vašoj karti. Da li ona vlada vama, da li ste to vi, to je recimo ako je ta Venera vladar ascendenta, gospodar ascendenta, ili gospodar sunca, gospodar meseca, ili vladar, da kažemo negde sunca i meseca, opet u zavisnosti od toga da li ste rođeni danju ili noću, sad već počinjemo mnogo da komplikujemo, jel da, ja se trudim da budem što jednostavnije. Znači, to je prvo važno da pogledate, jer recimo, ako se nešto silno obradujete i kažete jao, sjajno, ja imam Veneru na nekom četvrtom stepenu bika na tački egzaltacije meseca, pa to je punoća ukusa, pa to je onako onaj debeo i srećan čovek koji samo leži i uživa. To ne morate uopšte da budete vi, to može još jednom da bude i sestra i tetka. Jer je to u stvari njihova osnova. A recimo ako je primjera radi ta Venera vladar pete kuće, to će najviše opisati vaše dete, jel da? Znači moramo da vidimo i ko je u stvari to. E sad, kao taj univerzalni signifikator za brak i ljubav, ako pogledamo poziciju Venere, onda ćete videti kako ćemo proći prvenstveno muškarci, jer je Venera karaka za brak u muškoj karti. Muškarci će recimo videti kako će proći sa ženama. Recimo, ako imate recimo Veneru i Jupiter u znaku device ili imate gde je baš onako loše i Jupiteru i Veneri, to ne znači da ćete konačno jako
gadno proći. Ali to znači da ćete jednostavno imati Jupiter uvek nešto umnožava, širi. To može da predstavi recimo situaciju u kojoj ćete se doslovce polomiti od posla i vi i vaša supruga, ili jednostavno imati neki problem veliki što se tiče supruge sa zdravljem. Ako imate tu Veneru i Jupiter u znaku riba, pa onda ste vi onako dobili dobitnu kombinaciju. Onda kogode ste, šta gode ste, koga god odaberete, taj će vas voleti kao anđela Boga i vama će vama je u stvari koga god vam Bog pošalje će biti dobro. Ako je sve to u nekoj peregrin poziciji, recimo primer radi u znaku, ajde da kažemo recimo dobro ne strelac, ali recimo u znaku Vodolije, onda bi to značilo da ćete dobiti partnera koji vam je najbolji drug na svetu, i da ćete imati onako partnera koji vas pušta da radite šta hoćete, da idete gde hoćete, da radite šta hoćete. To najčešće i slika partnera koji i radi kada hoće i koliko hoće. Pa je to i slika partnera koji sedne u avion, neki privatnik sa talasastom crnom kosom i iskrišenim zelenim očima, pa odleti na neku destinaciju da obavi posao pa se vrati nazad i ostalo. Znači, drugačije je da li imamo u noću nečemu ili imamo jednostavno da kažemo ili imamo jednostavno neku Neku drugu, drugačiju simboliku, da. tako je, neku drugačiju vrstu benefiti od toga. E sad, šta znači ovi tranziti? Tranzite koje imamo na nebu predstavljaju nešto što je u prolazu, odnosno predstavljaju nešto što će eto biti tu aktuelno jedno vreme, i nama je od skoro tranzitna Venera u znaku riba. Venera inače vlada i mirom, rekli smo već i pregovorima, dogovorima i ostalo. Ta Venera u znaku riba će sada pokazati svaku vrstu, neću da kažem bahatosti, ali ću reći da će pokazati svaku vrstu preterivanja. Tu se Venera nalazi u znaku svoje egzaltacije. Planeta koja je egzaltirana se ponaša kao gost koji je došao u neku kuću, ima sve privilegije. To je recimo divno, ja sad dođem kod tvoje mame, pošto mi je ona ovako posebno draga, ili kod tebe, pa se razbacam po kući, pa ležim, pa naručujem moću da jedem recimo grožđe, što bi bila ta simbolika riba, ili dajte jedno dve flaše vina, pa onda ispecite mi ribu, pa vodite me ovde, pa vodite me onda, i vi tako poginete sa mnom jedno 10 dana, i ovi onda jedva čekate, ja vam se smučim, na kraju vi jedva čekate da odem. Jel da? Znak egzaltacije ili egzaltacija uopšteno teži padu, ona predstavlja nešto što nema dugoročnost, predstavlja onu početničku euforiju i predstavlja one situacije kada nas bukvalno uhvati, da kažemo, manija za svim što je kreativno, lepo. To su trenuci u kojima ceo svet krene odjednom negde da stvari vidi ružičasto, mnogo bolje nego što jeste. Evo daću vam jedan primer. To recimo bi moglo da predstavi devojku koja ne padaju na pamet da ide kod cvećarke kad joj treba buket za venčanje, zato što će ona napraviti čarobniji i lepši. Da. Recimo, Veneru u ribama će vam dati mali prstenčić pun dragulja koji će doslovce predstaviti ono va vijek vijekova, jel da, nešto što je za uvek. Daje recimo i gomilu nade, nekada daje i živote koji otprilike do kraja života možete da se posvetite jednoj ljubavi od koje u suštini nema ništa. To je ona serija platonskih zaljubljivanja. Recimo, daje primjera radi muškarce koji su zaljubljeni u devojku koju vide na ekranu ili negde u današnje vreme, evo, po Instagramima i Da. ostalo. Tako da kada govorimo o ovoj tranzitnoj Veneri, ova tranzitna Venera će doneti prvenstveno veliki, veliki zanos. Ona će biti do 5. aprila u znaku riba. Mi bi trebali da sačekamo tamo negde do 23. da ona prođe perfekciju sa Saturnom, jer evo sad ide ka Saturnu. I ovo uopšte nije loše za nas, Metuzaleme, za vas mlađe je naporno.
za starije osobe daje jednu stabilizaciju nakon dugog čekanja, pa i onaj osjećaj da smo potvrdili da je neko podneo žrtvu za nas. E sad kad smo pričali o odnosima, recimo konjukcija nije aspekt, to je savez, kada pričamo o ovoj konjukciji Venere koja će do aprila biti zajedno sa Saturnom, onda imate i savez devojke i dede. Taj Saturn u ribama je starac sa sedom bradom. Onda imate Veneru u ribama, onako jednu devojku koja je preterala u toj mladalačkoj lepoti do 28 i ona se onako drži za ruku sa nekim starcem sa sedom bradom. Imamo stabilizaciju, upravo test izdržljivosti u odnosu. Imamo i tu potvrdu do te perfekcije, ulazak u veze koje u startu mogu da budu obećavajuće. Recimo do 23. kogod uđe u neku vezu iz te veze lako neće izaći jer Saturn sam po sebi priča onu priču dok nas smrt ne rastavi. Pa onda bi recimo to značilo da ako sada se ulazi do 23.3., znači još nekih 9 dana u odnose, da su to odnosi koji će biti dugoročni. A onda bi ja rekla, dobro, a posle će bude kukulele, jel da? Pošto onda i kada hoćete da izađete iz nečega u čemu će vama biti tesno, pa vi ćete da kažete, pa ja se tako nisam nadao. ili ćete da kažete, pa ja nisam očekivao, to u startu tako bilo lepo. E, onda ta Venera dalje progresira ka Neptunu, jer će pre toga Sunce da pobegne već u znak Ovna, ona progresira ka Neptunu i onda se događa u stvari jedan veliki zanos, jedan ogroman balon od sapunice, ono podizanje na vrhove prstiju i pad, da kažemo, negde u razočarenje. Mi u stvari imamo sada rađanje te Afrodite, koja će tamo negde do aprila gotovo svaka žena, svaki muškarac će imati potrebu, recimo i da se vratite na neke tanane emocije, pa da recimo evo počnemo da slušamo sada recimo da kažemo Džibonija ili da slušamo Đorđa Balaševića ili tako da imamo jedan zanos emotivni, da se zaletimo i onda u jednom trenutku da ne bude baš prijatno. Recimo, do 23. marta će Venera preći Saturna, onda će ići u sekstil sa Jupiterom. Da kažemo, negde dobar odnos Venere i Jupitera najčešće daje velike očekivanja. Znate. I recimo, kad pričamo o sekstilu, on predstavlja, da kažemo, negde saradnju dva slična elementa, a ribe i bik imaju sličan element, jel da, vodu i zemlju. Pa onda imamo voda i zemlja prvenstveno i u prirodi daju neku vrstu plodnosti, daju plodan jedan odnos ili da kažemo ako krene, evo sada da to prenesemo sa jezika simbola da pojednostavimo u duhu pojednostavljenja, bi predstavilo da svaka veza u koju uđete, imaćete sledeći korak je da imate potrebu, onako kaže, plodna zemlja da nešto stvorite zajedno. A onda imamo Veneru koja pravi sledeći korak, sekstil sa Uranom, onda je potreba i da se mi promenimo, da nešto menjamo zarad te osobe. I to ne mora nužno da bude loše. Da napravimo neke velike promene u životu, recimo da promenimo grad, da napravimo neku kardinalnu promenu u životu, da vidimo da dobijemo onaj nadražaj novog i da se naravno mi izmenimo. To su situacije u kojima vi sretnete ljude koji vas zauvek promene ili recimo probate neki ručak koji vam zauvek promeni doživljaj hrane, odete na put sa koga se vratite kao druga osoba. Dakle, tranzit predstavlja nešto što je u prolazu, i ako bi mi rekli, Dino, sada zašto je trenutno dobro vreme, trenutno je dobro vreme da se spusti lopta, da se uživa, da se malo onako posvetimo, ako su u nekom dužem odnosu, onim vašim svetom pravim, da možda počnete da pravite planove za dugoročne odnose. A za one koji su mlađi, ovo bi ipak trebalo malo da se sačeka, da nam ipak ta Venera dođe do bika,
Jer ako bi trenutno ulazili u nekakvu vrstu odnosa, zaista bi on mogao da postane malo dugoročniji nego što očekujemo, ali mnogo teže. Tako da bilo bi dobro da sad malo onako spustimo gas, pošto ta Venera vlada i nekom vrstom koristi, jel da? Znači, nije loše da sada iskoristite i da unovčite sve što su neki vaši talenti. Recimo, ako imate talenat ili se iz hobija bavite nečim, zašto da ne? Naročito ako se to odnosi, primjera radi, na neku vrstu umetnosti. Znači, zašto da ne? Da unovčite neki svoj hobi. Eto, za to je dobro. Dobro je vreme, recimo, da obnovite kontakte sa sestrom, tetkom, sa drugaricom. Znači da recimo jednostavno nađete negde balans u sebi, da pustite malo stvari i da jednostavno se potrudite negde da sada nađete neki svoj mir. Imaćemo mi tokom meseca dosta, kraj marta, april će biti vrlo ovako stresni za sve nas. Tako da sada sa ovom Venerom, eto šta se uradi, sa tim nekim našim internim pregovorima, to je dobro. S druge strane imamo recimo vladara te Venere, Jupitera, koji je već došao do skoro polovine znaka bika, pa to još jednom nagoveštava i tu neku plodnost od pregovora ili od nekih odluka koje mi sada donosimo, naročito u materijalnom smislu reči. Ali s druge strane Jupiter ide ka Uranu, koji se već približava Algolu, mislim on će do Algola tek ima da putuje on do Gola. Gde je danas recimo i mesec i recimo nije dobro kada imate mesec tu u zoni Algola, to je tamo oko 27. stepena, recimo danas je na 26-30 bika. Nije dobro zato što nekada znači Algol predstavlja i glavu Gorgone koju u rukama drži Persej koju odseko, pa ta Gorgona trepće. I to bi predstavilo sliku mlade žene koju odrubljena glava najčešće daje i tvrdoglavost, i daje zaletanje, posrtanje, daje to da vas recimo neka druga strana uvuče u ljubomoru, dramu, da na kraju stvarno izgubite život ili da izgubite glavu. Vrlo često da i gubitak rani jednog od roditelja. Nema. Mislim, zavisi kako je taj mesec spakovan, ne možemo na taj način da pričamo. Dakle, sada pričamo o ljubavnim odnosima, pa zato i pominjemo ove pozicije. Znači, valjalo bi da se ovih dana mnogo ne zatrčavamo, da ne gubimo strpljenje, da ne iskačemo, da kažemo negdje iz koloseka i da možda pregovaramo, možda i da se udvaramo ili da nešto planiramo, ali da ipak realizaciju ostavimo za neko bolje vreme. Evo, odlična priča i prognoza vezana za ljubav, pošto ja mislim da je to najčešća tematika, mada zavisi sad opet, ali mislim da ljudi uglavnom to vole da slušaju i da pričaju o tome. Koje je tvoje najčešće pitanje koje dobijaš kao astrolog? A svakakva pitanja. Evo sad u zadnje vreme, posle one zaraze, sada su pitanja, jao, joj će biti treći svetski rat, ko će da pobaca kako se zove, nuklearne glave, projektile, onda pitanje da li nas čeka 3 dana mraka, da li da kupujemo vodu, da pakujemo hranu, ceo svet je poludo, ako pratite recimo TikTok, to samo se krstite, to je skupljanje hrane, očekivanje velikog pomračenja sunca, to su pitanja koja u zadnje vreme dobijam po mrežama, a privatno su uvek ista pitanja. To su pitanja ona, posao, ljubav, zdravlje. Mi smo ovde došli zbog ljubavi. Ljudi, Dino, žive zbog ljubavi. Mi možemo da živimo bez svega osim bez ljubavi. I vrlo često su pitanja uglavnom vezana za ljubavni život. Možda bi trebalo da objasnim ovu Veneru i Saturna. Ja sam juče stavila jedan mali komentar i vidim da je taj komentar Boga na Instagramu imao poprilično ovako lajkova i po drugim društvenim mrežama. Ja sam mnogo aktivnija, naravno na Facebooku, gde su i ovi malo stariji. Ali stavila sam komentar da kada imamo neki odnos Saturna i Venere,
Oni doslovce zaista daju nešto, Saturn ima osnovnu funkciju da nešto ovekoveči, da nešto bude za zauvek. I to je ono što sam rekla na početku, dok nas smrt ne rastavi. To uopšte ne mora da bude loše. Recimo, ako imate dobru poziciju Venere, pa je ona dobro postavljena i od Saturna, recimo imate Veneru u Biku, Trigon, Saturn u Jarcu, onda su to zaista, to je mali broj emotivnih veza, ali predstavlja isto tako i veze koje su trajne. Pa onda tu je jedan brak koji je onako osuđena za uvek ili doživotno. Onda je to i odnos, onda je to taj prsten koji se nosi čitavog života na ruci ili oko vrata. Pa je onda to i onaj odnos koji prođe sve testove vremena, opstanu u svakom odnosu i onda bukvalno taj odnos traje dok ih smrt ne rastavi, što znači traje do kraja života. Ako s druge strane imate Veneru koja je oštećena na bilo koji način ili je loše pozicionirana ili još jednom da objasnim kako, debilitirana u izgonu ili padu ili je retrogradna, pa imate opet taj odnos, tu ne umanjuje trajnost. Recimo, dobar odnos Saturna i Venere će dati da će taj odnos da potraje, a onda na kraju da ga nešto prekine. Recimo, Saturn može da prekine taj odnos time što će stvarno nekome da se dogodi, ne daj Bože, nešto loše. Saturn je gospodar života i smrti. On uvek u ruci nosi kosu, ide i radi svoj posao. Dakle, ako imate lošu Veneru, lošeg Saturna, onda to može da ukaže i na udovištvo, čak i u dobrom aspektu. A može da donese, recimo, i situacije u kojima taj par preživi, recimo, nečiju smrt bliskih osoba, recimo smrt majke, oca, brata, sestre, ne daj Bože, pa se odnos, na ta, onda se ljudi otuđe. Znači, to ona priča kad govorimo o aspektima, kad vam neko kaže Trigon, Sekstar, jao, Jupi, to je super. Mislim, Da. to ne znači super, to samo opisuje scenariju, kako se to trasira. Recimo, imate odličnu Veneru u Vagi, Saturn u Jarcu, to je loš aspekt, to je sukob, dva različita, da kažemo, elementa. Imate element vazduha, element zemlje. Ali takvi odnosi, recimo, znaju da budu, kad pričamo o ljubavi u braku, vrlo trajni, da se ljudi stalno bore, da se ta Venera stalno sukobljava sa Saturnom, odnosno ta planeta ljubavi, balansa, sklada, harmonije, da se stalno sukobljava sa testom vremena, da se sukobljava, recimo, možda i sa nekim spoljnim neprijateljima tog odnosa, ali da na kraju to ne bude nešto loše. Znate, prema tome rekli smo da je prioritet prvenstveno znak gde se nalazi planeta, a tek onda sve ostalo. Jovana, hvala ti puno na ovoj priči i hvala ti na, pogotovo s početka priče, na iskustvu koje si podijelila sa nama kad je astrologija u pitanju. A nadam se da smo sad samo započeli ovo druženje na podcastu i da ćemo se družiti još. Družimo se mi vrlo brzo privatno, a i u podcastu. Ja verujem da će ovde biti produžetaka. Tako je. Hvala ti još jednom, dragi slušaoci, veliki pozdrav za sve i družimo se naredne nedelje. Veliki pozdrav, ćao. Hvala Dino, prijatan dan. Ćao, ćao.